vidik. Evo, sa velikom tugom moramo reći da pravimo danas daču za ova naša dva prijatelja. Možete videti, pošto je petak je prošao, ali pošto oni bili pobožni, moramo obavezno da bude posno, znači sprema se riba, sprema naš kuvar. Ujebem ti moj život, vratio se s onog sveta. Evo, Rođo, ovo je tvoj kum za tebe. Za tebe da se vidi. Evo, talandare. Ovako se u Veterniku prave dače. E pa, što je prazna talandara? Sad ću čekati. Aha. Idem ja da, da ovi jedu. Vidi, moj Rođo, kako se u Veterniku prave dače. Pogledaj, som, smuđ, šaran, melezi. A evo, da bude sve to uokvirno, da se ne kaže baš da je prirodno, imamo i pohovane ribe. I to nam pravi, kao što možete videti, današnji slavljenik. Pokojnik. A onaj drugi slavljenik, taj se već oroljo. E, a što gore, umotaju ono, e to pravi, e to, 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 to. Ta ljuta je. Ovo poneći se vitao, biber. E, čekaj. Sada ću ga ja uđeti. Ti ćeš ceo dan da snimaš. Do. Čorba je već gotova. Vidimo se. Ćao. Ćao, ćao. E, jesi dala prletu dok je još vruć? Aha. Jesi, dobro, dobro. Pa i običali su mu ostatak. A i sutra, pa ne može bre, neće ga pustiti Sveti Petar, dosta, danas ga je pustio zbog dača, nema više.